Dame i gospodo, poštovani građani Pirota, ovde smo danas da obeležimo veliki dan iz velikog rata. Dan kada je početkom proboja Slobodarskog fronta praktično označio i početak kraja Prvog svetskog rata. Ovde smo pre svega da se poklonimo senima i da pomenemo sve naše sugrađane koji su dali svoje živote za našu slobodu, koji su verovali u otadžbinu, u svoje ideale, verovali u slobodu i zbog njihovih života mi danas živimo ovu budućnost koju imamo. Grad Pirot je uvek sa ponosom i poštovanjem obeležavao sve bitne datume iz naše istorije, tako će biti nadalje, jer verujemo da narod koji ne poštuje svoju prošlost nema izgleda ni za svetlu budućnost. Takođe koristim priliku da ispred grada Pirota čestitam godišnjicu postojanja Saveza udruženih vojnih starešina sa željom da još puno godina uspešno posluju i rade. Hvala.